Dragi moji, dobro jutro. Samo da vam se javim. Upravo sam uradio na Wim Hof disanje i potom se istuširao hladnom vodom. I evo me napolju na terasi. Trenutno je -3 stepena u Beogradu i vetar duva. A ja sam, neću vam baš pokazivati donji deo tela, ali zapravo što bi, kao što je moj Wim Hof ide u šorcu, tako sam ja u nekim boksericama. I rekao samo malo da vam poželim lijepo jutro. Malo prije kako sam izašao na terasu, doletelo je belo pero. I evo ga sad, bukvalno ni odakle, jedno ga tamo stoji sada ovdje nakačilo se. Ima ih još nekoliko. Ali bukvalno, dakle, doletelo su mi dva goluba. Da mi kažu, verovatno, beži bre unutra ludaku. Ali zaista htio sam vam kažem zapravo šta je poenta uopšte ovog javljanja jutarnjeg. Da vam poželim čaroban dan, da vam kaže koliko meni znači to kada započnem dan tim disanjem. Znači zapravo evo sad konkretno radim najčešće onaj ljubav kao štit meditaciju Nene Ljubića, mog prijatelja, tako počnem jutro. Znači uradim neku, ajde kažemo, kratku vežbu zahvalnosti, zatim taj ljubav kao štit i na kraju uradim Wim Hof disanje i onda hladno tuširanje. Ili kupanje u ledenoj kadi. U svakom slučaju i uradim neke fizičke vežbe, znači, ali uradim s lakoćom veliki broj nekih tih vežbica koje mi daju ogromnu snagu i dozu, ajde da kažemo, pozitivnog ludila, znači smeh na sve strane, zaista tako se osjećam. Osjećaj neki da mogu, evo, zamislite, u avionu iz Dubaja kad sam letao, juče prekič, kad sam se već vratio, nema prekiče, čovjek ispred mene priča o hladnom tuširanju i osjećaju da možeš zubima, on je rekao da mogu zubima da povučem planinu. A to je sličan i moj osjećaj kada ovako nešto radi. Eto, to je to. Dovoljno je vremena bilo na polju, na -3. Evo, pogledajte kako izgleda sa mog prozora pogled prema Dunavu. I dovoljno za danas, evo i Golubčića. Eto, želim vam čaroban dan, okean ljubavi i radosti i za kraj, žao mi je, oprosti, molim te, hvala ti, molim te, život te voli, ti zaslužaš da vodiš veličanstven život i hvala ti za to što postojiš. Ćao!